da povežem ovo... Gospodju, da. Dobar dan, Evana. Dobar dan, Evana, dobar dan, gledat ćemo. Tiše, ljudi! Da li se plašiš Miljane, pa ne možeš... Ne sedeš pored cara, nego se na tri metra jedna Sedi samo samo budite tiši, sve može, samo da se čujemo mi i vi se čujete blizu ste. Ne možemo ni u emisiji da spavamo. Hvala. Reda. Da li se plašiš Miljane pa ne možeš da se opustiš sa Zolom? Rekla si mu da ako tuče kod njega... A, ju, ja ne razumijem. Rekla si mu da ako tuče njega... Aha, da ako tuče njega od 120 kila, šta onda tebe može da, da kažem, da ti se zadesi? Ja iskreno, Ivana, da ti kažem, ja se ne sjećam da sam to rekla, ali jesi, da sam jesi, imala... Rekla si... Dobro, mogu samo da završim. Ako mogu samo da završim. Znači, rekla sam, ne znam da sam to rekla, to se ne sjećam, ali da sam rekla da imam neku dozu straha, da, to i ja sam rekla, zato što videli smo tako te neke scene, tu sam bila upušavanja, sad ne mogu više da se setim sa kim, taj utorak kad je bila posle žurke, i rekla sam da mi je malo i neprijatno i da ne znam šta me očekuje, na čemu sam sa njom. I onda ništa, mislim da mi, kad si iznenađena Miljaninim ponašanjem, pa iskreno, ja sam sinoć sa njom razgovarala i ja sam joj rekla da se neprijatno osjećam u ovoj situaciji iz razloga što po meni, makar to još uvijek nisu raščišćeni odnosi, da. Jer dva dana je prošlo od kada su oni prekinuli svoju vezu, tri sad već koliko, i zbog toga mi je jako bilo neprijatno, imala sam neku dozu... da kažem, straha, kako će da reaguje na sve to. To je normalno. Da, mislim, da, opet su oni a sveže raskinuli. A sad, zato što si citirala, stvarno nisam sigurna. Ne mogu da, ne sećam se, možda i ja. Jel ti se ništa. Dopada Zola? Da. Danas smo evo proveli cijel dan zajedno i baš nam je bila lepo. Cijel dan smo se smejali. Dobro, i lep ste par, mogu reći. Mislim, stvarno, ja znam da Miljana meni ne zamera, ali lepo idete i nekako ste, vas dvoje, ne samo ste se poljubili, nego se niste razdvojili na žurci. Od cigarete pa, do... od žurke do sad se nismo razdvojili. Pa da. Hvala ti, Nevena. Miljanu pa Zolu, želim da čujem. Da jasno što je Zola juče cijel dan pričao kako smo mi zajedno, a sad odjednom kad je sinoć bilo pitanje gledalaca, on je rekao kao da nismo zajedno. To je uradio zato što sam mu ja rekla da to kaže, zbog svega. Da ne bude prebrzo. Da, i ne želim da te forsiram, ja hoću da to bude, znači, druženje neko, ok, poljubac, ok, da bude to neko druženje, da se upoznajemo, da vidimo da li jedno drugom odgovaramo. Da. Jer sad da bude nešto prebrzo, da posle bude, naravno, razumeš, sve u svoje ne želim da posle 5 dana shvatim da nije to. Lijeva strana prestala, bila je imala jake bolove. Iscelio te. Iscelio me, Janjo, što hvala ti što brineš. Ivana, svaki put. Sve što je brzo. Vi ste tu da ja brinem za vas. Hvala Bogu da vi ne brinete za mene. Sve što je brzo, ja sam brinula, to je i kuso. Dok je trebalo. Apsolutno se slažem sa Neveninim izlaganjem, kako bi ovde mi za drugari i rekli. Samo je problem u tome, ne, nije problem, nema potrebe. Ja prosto tako što nisam nikada, meni nije kriva ni jedna devojka ni zbog čega, tako da nemaš potrebe da imaš strah od mene, niti da ono što sam rekla sinoć da ti je žao mene, nema potrebe ti mene da... Ne znam da mi je žao, nego da mi je neprijatno zbog svega toga, razumeš? Dobro, Stefane, ne brini mi ćemo... Ja nju razumem. Mislim, razumem sve. Naravno, neke prirodne reakcije, što kažeš, stan je šoka. Da. Naravno. Ja, bukvalno sam bila... Ja došla sela tu. Čekam njega da mu donese lože maramice i idu u WC. Dobro. Nemam ništa protiv nje, ne mrzim je. I Zola ustaje, otišla, traži jedan Nevenu. Ostala smo kćuti. Ja čekam Filipa da dođe iz WC-a. I sad mi pričamo o njemu i ja ga pitam kako je tebi svike, si zaljubeno u nju. Miljana, znači ti otvara njoj kažeš da ti nećeš biti problem u njihovom odnosu. Naravno da ne. Ja sam i njemu rekla da je meni sasvim logično, Ivana, da on nije sigurno načisto. Mora da ima neke emocije. Hajde, Zola, ustani molim. Nevena, nisi krima, nikada ih nije ni imao. Ali, Miljana, ja pričam ono što stvarno mislim. Za novac, nikada me nije voleo. Tako je. Ne bi te koristio 3 godine. Znaš koliko gluma je za to potrebno. Napolju nismo bili zajedno. Bili smo samo kada novac zatreba i to je to. E, pa to onda on treba da kaže. U realitiju me je dovodio do takvih stanja iz razloga što sam ja budala bila, išla sam srcem, nisam gledala u kamere, sada gledam. Pravio je od mene budalu, pravio je od mene šizofreničarku ovde. Nije on, nego sam ja to sebi dozvolila. Tako da, odnos nikakav nije bio. Ja sam se osjećala loše u tom odnosu. Znate i sami na intervju kod Darka Lazića, htio da kažem. Kod Darka Tanasijevića. Pominjete Darko Lazić. Da. Da. Kod Darka Tanasijevića, šta sam pričala, ti si samo, kako da ti objasnim, ti si samo meni pokazala ono što sam ja sumnjala sve 3 godine. On je to radio i napolju, razumeš? Dobro, ja to ne znam. Ja, a meni se kleo da nije i ostalo,
mi napolju nismo proveli zajedno 6 meseci ukupno. Samo kada treba da se... Ivana, samo kada treba da se kocka, kada se potroše pare, moje svako svojim putem. I to je to. Hvala Miljana, ajde da čujemo Zolu. Iskoristio je, kako on kaže, krmaču, šutnuo je i kraj priče. Ja vam želim svu sreću, mene si spasila, ja ću naći svoju sreću kada se jedna vrata zatvore, 100 novih se otvara. Šta misliš, da neće ući moma koji će mi se dopasti? Ja ne verujem u reality ljubavi, vidim da se ovo đavolska posla, a možda se neki gospodin žrtvuje da uđe zarad mene, koji je stabilan i koji parira uz mene, koji će posvećivati pažnju mom sinu, očinsku figuru da ima, koji će biti uz mene i u dobro i u zlu, razumeš, meni je potreban neko stabilno. Hajde da čujemo ženu. Zato da sam ja trenutno labilna. Hvala Miljana. Zola, ti si akter, naravno, ove priče oko tebe se sve vrti, ti si ta lančana karika koja spaja njih dve. Ivana, znamo si. Dobro, ja to mislim. Dobro, dobar dan svim gledalcima. Ovo što ona priča, neću više uopšte da je demantujem za bilo šta. Ona je ove neke stvari govorila i dok smo bili u vezi, pa je ostajala sa mnom uvijek u odnosu. Čak i kad se posvađamo, ona je bila u 99% situacija ta koja je inicirala ponovo da se pomirimo. Znao sam da imam i po 307, po 309 propuštenih poziva, tako da vrlo jasno se zna ko je bio inicijator svaki put da se pomirimo i ko je tražio u našim svađama neke stvari za koje treba da se prikače. I naravno dobiješ reč, čim se radi.